Dr. Aleksandar Stojanović zalaže se za konvencionalno lečenje. Nebojša Perović, advokat. Dr. Miroljub Petrović zalaže se za alternativno lečenje. Kristina Pavlović, advokat. Ustav Republike Srbije. Zdravstvena zaštita, član 68. Svako ima pravo na zaštitu svog fizičkog i psihičkog zdravlja. Deca, trudnice, majke tokom porodiljskog odsustva, samohrani roditelji sa decom do 7. godine i stari ostvaruju zdravstvenu zaštitu iz javnih prihoda, ako je ne ostvaruju na drugi način u skladu sa zakonom. Zdravstveno osiguranje, zdravstvena zaštita i osnivanje zdravstvenih fondova uređuju se zakonom. Republika Srbija pomaže razvoj zdravstvene i fizičke kulture. Ja sam danas došao u emisiju da pokušam da gledalci shvate da ono stavio gospodin Petrović da nije u redu, da ne zastupa interese vlade Republike Srbije, Ministarstva zdravlja Republike Srbije, struke, nas doktora medicine i sve onoga što je u skladu sa medicinom. Možda su neke stvari koje Miroljub Petrović radi i dobre, ali mislim da jednostavno kao smatram ga ozbiljnog čoveka i bili smo na ovoj emisiji, pa smo se negde našli u nekim stvarima i imamo neke zajedničke stvari, ali ne mogu da mu oprostim neke stvari koje jednostavno se kose sa zakonom, a zakon je ugrožavati tuđi život. Kad ugrožite neki tuđi život, mislim tu nema veće kazne. Zato što ono što radite, prvo radite na sebi i pokušajte sebi da pomognete, a kad nekom hoće da pomognete, na način koji nije adekvatan, a to ne priznaje struka, medicina i sve ostalo, onda moram da dam jednu rečenicu koja mi kaže uništavati tuđi život nije gospodsko delo. Jedna od bitnih stvari, pošto kad dođete u neku emisiju morate znati ko je sagovornik i čime se bavi, čitajući o čemu se radi gospodinu Petroviću sve to, jedan mali deo je vezan za medicinu. Ja sam imao tu dobru stvar da mi je baka bila u Hercegovini i nekad su postojali travari, nadri lekari, ali se nisu preslivali, nego su pomagali ljudima na neki drugačiji način i ja to poštujem. Ali raditi neke stvari, a pogotovo u današnje vreme, praviti neke lekove koji nisu priznati, davati nekom nešto da uzme, a nije priznato, a to ne probati na samom sebi, jednostavno, ja ništa nisam da čovjek ne uzima, ali prvo daj sebi i svoje porodice. I jednostavno da te odlike, a u isto vreme imate i ekonomsku, novčanu dobit, znači iz toga, to mi jednostavno dovede do nekog ludila. Možda gospodin ima neke komplekse iz mladosti, ne morate biti doktor medicine, možete biti doktor ekonomije, doktor prava, doktor geologije, možete biti doktor poljoprivrede. Pošto se ja bavim poljoprivredom, ali poljoprivreda je moj drugi deo posla, a prvenstveno je struka. Ja moram da zastupam struku, medicinu i sve ono što propagira. Na fakultetu medicinskom imate predmete i jedan predmet je postoji etika u medicini. Etika u medicini je jako bitna. Kakvi su to konkretno preparati i radnje koje stavljate na teret gospodinu Miroljubu? Vidite. A drugo, s obzirom da ste rekli, u kontekstu priče koju ste sad nama, da kažemo, ispričali, odnosno onog što ste nam saopštili, spomenuli ste i krivično delo. Ako vi smatrate da neke radnje imaju elemente krivičnog dela, da li ste podneli krivičnu prijavu ili prijavili na drugi način? Vidite, ja nisam došao u emisiju da podnosim bilo kakvu prijavu protiv bilo koga, a ne protiv Miroljuba. Ne pričam da ste došli sad. Ja sam imate na početku rekao lepo, poste vi pravnik, a ja doktor, Miroljub je geolog, imamo još jednog pravnika ovde. Advokat. Ali dobro, pravo. Pošto je isto medicinska sestra i lekar, slažem se. Slažem se. Plus doktor medicine. I nije tužilac. I plus profesor doktor. I nije tužilac. Vidite, na primjer, ja to govorim ovako, pošto ja, kad sam išao na emisiju prvi put, pa sa drugi put, ja moram da znam nešto u čemu se radi. Ja sam slučajno, pošto nemam Instagram, nemam neke stvari, ja sam slučao, moj sin poznaje gospodina. Ta moja generacija, mog sina, oni su njima došeljeni.
I on je meni rekao, tata, ja ću ti naći o tvom Slovenicu sve. I on je meni pokazao, ja sam tu video, izjave nekih ljudi. Pošto mene izjave nikad ne presioniraju, ja moram da proverim tri strane. Učio im u životu da proverim uvijek dve, tri stvari, pošto u Srbiji, nažalost, mnogo se laže. Petroviću, da li vi vršite krivično delo? Znači, veoma konkretno i direktno pitanje. Ako, ja mislim da ne vršim krivično delo. A ako neko misli da ja vršim krivično delo, on bi verovatno podneo neku prijavu protiv mene. Protiv mene do sada, ja se bavim medicinom više od 28 godina. Niko protiv mene nije podneo nikakvu krivičnu prijavu za bavljenje nekim krivičnim delom. Ne samo u domenu medicine, nego bilo kom domenu u kojim se ja bavim. A, ovo što je rekao gospodin Stojanović, ja mislim da on samo nije informisan dovoljno. Ja ne mislim da je on zlonameran, samo mislim da nije dovoljno informisan. Ja sam završio medicinski fakultet u Americi koji je akreditovan u Americi. Završio sam geološki fakultet koji je takođe akreditovan u državi Srbiji. I doktorirao sam sa pohvalama na evropskom, na univerzitetu, na jednom najstarijih univerziteta u Evropskoj uniji, doktorirao sam filozofiju. Znači, završio sam geologiju, filozofiju i medicinu na akreditovanim fakultetima. Dr. Miroljub Petrović zalaže se za alternativno lečenje. Ja se ne bavim lečenjem ljudi u klasičnom smislu kao što to radi gospodin Stojanović. Ja ne pravim nikakve lekove u klasičnom smislu koji se prodaju u apoteci. Ja ljudima govorim da ako hoće da budu zdravi, moraju da poštuju zakone zdravlja. Ako se razbole, oni moraju da koriguju navike koje dovode do bolesti. Bez korigovanja navika nema izlečenja od nijedne bolesti. I da savjetujete da se ne leče kod doktora. I sledeća stvar koju kažem, možete da ubrzate proces oporavka tako što ćete da koristite lekove iz Božje apoteke. Najbolji prirodni antibiotik je beli luk. Za čišćenje jetre možda koristite šareni čkalj. Imate svuda oko sebe, imate u promici zdrave hrane. Za bubreg imate uvu, za čišćenje krvi imate crvenu detelinu, za bolji dotok kiselnika u mozak imate ginko. A što se tiče konvencionalne medicine, ja nikome nisam rekao nemoj da koristiš lekove konvencionalne medicine. Ja preporučujem, imaš bolove, koristi sintetičke lekove da možeš da spavaš, da možeš da se oporaviš. Lekovi konvencionalne medicine, to su sintetički lekovi koji mogu da vam otklone simptom, ali ne mogu da reše zdravstveni problem. Zdravstveni problemi se rešavaju, korigovanje navika, to je ključ. Higijena, prevencija. Ako ne koriguješ navike, nema ozdravljenja. Ljudi dok su živjeli u prirodi, pa početkom 20. veka rak je bio skoro nepoznata bolest. Bolesti srca su bile skoro nepoznate. Dok su ljudi se hranili jednostavnom hranom, dok su bili fizički aktivni, rad u bašti je mnogo, mnogo zdraviji nego bilo koji sport i teretana. Alkohol se nije konzumirao, to se vrlo redko trošilo. Pušenje duvana, redko ko je pušio. A da vas pitam, da li su umirali ljudi pre početka 20. veka? Naravno da su umirali. A da li su tada žene rađale po desetoro dece, osmoro, sedmoro? Jesno, jesno. Da li su umirala ta deca? Jesu, ali vrlo redko. Pa dobro, ta deca nije tačno, nego drugače. Kako nije to? Ajde, uzmemo statistike. Ajde, uzmemo statistike da pogledamo. Ljudi su umirali i pre toga. I da vas pitam nešto, da li je konvencionalna medicina izlečila nekoga? Pa evo, pogledajte ovako. Mi danas imamo, evo da, ako hoćete da pratimo od sredine 19. veka ili od početka 20. veka, svejedno. Od početka 20. veka i do sredine 19. veka, kad je eksplodirala ova industrijska revolucija, broj obolelih ljudi na planeti Zemlje je stalno sve veći i veći. Pojavljuju se nove bolesti, degenerativne bolesti, koje nikad nisu postojale. Ne vodi se evidencija. Kako se ne vodi evidencija, gospodine? Ne, nego se sada vodi evidencija, ranije se nije vodila evidencija. Nije se vodila kao danas. Nije se u 16. veku vodila evidencija. Ne moramo da vodimo 6. vek, pogledajte samo zadnjih 100 godina. Ili pogledajte zadnjih 50 godina. Ili zadnjih 20 godina. Vi imate sve više i više bolesnih ljudi,
I što dužu starost. Da. Ko je što duža starost? Prosječan ajde, život što, ajde, što duže. A kakav je kvalitet tog života? Sjajan. Sjajan život. Sjajan, sad ću da vam kažem. Mali bojler, veliki bojler. Tamo. Stroj za pranje veša, stroj za pranje posuđa. Ajme, nađete čoveka. Olakšan život u celosti. Gledajte. Ljudi žive 80 godina. Kak je to vezima sa medijom? Vode im zimi, ne moraju da idu po led, da lome led. Zato su bolesti. Da u krpe, ne, tada bi babe išle po led. Uzimale led u krpama i dolazile po planinama. To su ekstremi. U kućima se tako živelo. Vidite, bolje... U kućima se tako živelo 500 nešto? Godina. Je li im falilo nešto? Jeste, bila velika smrtnost. Pošto ti meni kaj da sam ja neinformisan. Vidi, da. Ja sam jako informisan. Za tvoj čujac. Jako informisan. Evo, ja sam tebe pratio, pa sam evo dva minuta. Ajde. Veoma si snalažljiv. Snalažljiv. Nabazan si svim bojama. Namazan. Vidi. Nadrlekarstvo u Americi, prirodna medicina ne postoji. Postoji kurs. Ali ne studira se, nego se kurs dobije. Sa diplomom kursa, samo polako, molim te. Ti nisi nadir lekar, ti praviš tinkture od raznih tvojih kombinacija. Šta ćeš ti tamo staviti, to niko ne zna. Čak ponekad mislim da ti sam ne znaš što si tamo stavio. U tvom selu, kuća gdje si to radio, sad je zatvorena, nikog tamo nema, nestao si. Nijedan iz tvog sela o tebi ništa nije lepo rekao. Jedna sagovornica, nažalost, njen brat je preminuo zahvaljujući tebi, Biljana, koja je bila na 7-8 televizija, podnijela tužilaštvo po tebe prijavu. Ti si njegovog brata savjetovao da 2 godine i ja verujem da ti sa ovakvom pričom čak bi nas ubedio da emisija traje duže od 2 sata. Ja čak mislim da bi ti mene ubedio poslije 2 sata da si nekada u pravu. Ali vidi, ta devojka Biljana iz Makedonije je bila na par televizija. Tereti ti je rekla je, ja sam pogrešila, moj brat je preminuo zato što gospodin Briljub nije dozvoljavao da se leči od karcinoma. Dobro, ja moram da reagujem kao poslanik prava. To su navodi jedne navodi, osobe. Yes. I moram da vam kažem da postoji pretpostavka nevinosti. To je u krivičnom zakonodavstvu. Slažem. I svako se smatra nevinim. I ne može se potvrditi ničina dok sud to pravosnažno ne bude potvrdio. Ja ne znam da li je bio proces povodom te prijave, da li se vodila istraga. Ja ovdje gospodina Biljuba ne teretim, ja smatram da on uopšte nije kriv. Ja samo citiram osobu koja je rekla za njega da mu više ne vjeruje. On je prošao sve i on zna šta valja, šta ne valja. Ali to što ste vi sad rekli, doktore. Sačka, da li se izvuče, vidite. Dobro. On radi tako što vama proda nešto preko sajta, i taj sajt nestane za pola sata. Ali to je moja dobra volja. Nema nikav moja dokaz. Moja dobra volja je da niko ja nema dokaz bo ti njega da on... Ali pazite, on niko nema dokaz da on to prodao. On to radi jako lepo. On izašao na pijac, podaje na pijaci kao svi. On to radi dobro, lepo. Ali dobro, nije on baš nepoznata ličnost. Ne, ali on to radi dokaz. Veoma u rukavicama, veoma fino. Poznaje i pravo, vidim, zna da se snađe, snalažljiv je. Gdje god da ga batut se snađe. Druga stvar, što je najbitnije, on zna da može da bude to krivično delo. Ali vi opet delo. Na nekome na teret stavljate izvršenje nekog krivičnog dela, ja a kažete ja neću da prijavim. Ja njemu ne ispočitavam to, ja samo kažem izjave tačno, njegovih pacijenata. A da li će tužilaštvo protiv njega podnijeti, ja to ne znam. Ja samo govorim šta piše i šta ali se tvrdi. Ali da li vi mislite kao doktor da ste dužni, ukoliko smatrate da je to tačno što ste rekli, da prijavite? Ne. Zašto bi ja ga prijavio njega? Zašto ja da budem? Ja vas pitam. Pa zašto bi ja bio, njegov sagovornik? Ne. Ja samo dajem činjenice da on, vidite, ja njega ovdje ne osuđujem zbog ovoga. Ja njega osuđujem zato što lažno predstavlja. Ja samo hoću da kažem da gledaoci shvate da jednostavno ovom čovjeku ne treba da veruju. A da li će njega držati da procesira, to je njihova stvar. Danas imate krivični djela na milion. Dobar advokat, dobra snalažljivost, treba dati validne dokaze, čovjek nikad nije kriv dok se ne osudi. Dobro, do onog momenta, čak i kad ga osudite, ima pravo žalbe. Pa tek poslije žalbe, kad pravosudna bude presuda, onda vi možda kaj da je kriv. A jel vi znate, doktore, da sebe dovodite u potpuno suprotnu situaciju? Da sad gospodin Petrović ima osnova da vas tuži, da kaže... I prošli put ja sam mu rekao, slobodno neko mene tuži, ja ću neistine. Svoju obranu da iznesem. Ja samo zastupam struku, medicinu, i zastupam nas, doktore, koji ljude lečimo na način medicine. Pružanje zdravstvene zaštite, član 27.
Pružaoci zdravstvene zaštite su pod 1. Zdravstvene ustanove u javnoj i privatnoj svojini, pod 2. Visokoškolske ustanove zdravstvene struke i druga pravna lica za koje se posebnim zakonom predviđa da obavljaju i poslove zdravstvene delatnosti, u daljem tekstu druga pravna lica. Pod 3. Privatna praksa. Pod 4. Zdravstveni radnici koji obavljaju zdravstvenu delatnost u skladu sa zakonom. Pod 5. Druge visokoškolske ustanove, odnosno naučno-obrazovne i naučne ustanove, uz mišljenje ministarstva u skladu sa zakonom. Kristina Pavlović, advokat. Ima jedna stvar koju on rekao, s kojom se potpuno slažem, da meni ne treba verovati. Čovjek mora da preuzme odgovornost za svoj život. Možeš ti da pitaš Miroljuba ili Stojanovića ili vas ili nekoga za mišljenje. Ja mogu da ti kažem svoje mišljenje, ali ti moraš da preuzmeš odgovornost za svoj život. U sistemu medicine u kojem on radi, on može da preporuči, da savjetuje i da nikome ne odgovara. Ja ću vas podsjetiti da je u Americi treći vodeći uzrok smrti posle bolesti srca i raka greške lekara. Lekarska organizacija godišnje ubija prema statistikama najviše ljudi. Ja ne kažem da konvencionalna medicina ne uradi mnoge dobre stvari. Uradi. Ali kad ste čuli da neki lekar procesuira zato što je nešto pogrešio? Oni su zaštićeni. Ljudi njima veruju. Ja kažem, ne verujte nikome, informišite se, preuzmite odgovornost za svoj život. Znači, ne možeš ti da odeš kod lekara, on te operisao i ti si se povređen posle toga i da optužeš lekara. Pa ti si došao kod njega na lečenje. Preuzimaš odgovornost za to, a ne da ti optužeš lekara. Taj lekar je dao sve od sebe da ti pomogne. Para. Gdje su pare? Sačekaj, Stojanović. A reci da je ova, pusti Ameriku. Sad ću ti doćeš na pare. Ti ćeš doći na kraju do sveštenika. Doćeš na kraju do petinskog čoveka. Pričao si 15 minuta. Doćeš do toga da se prodaje u kuće. Pričao si 15 minuta. Ne, 8 sam pričao, ti si 20. Peroviću, ti si njegov advokat ili možda ga ovaj... Ne, nisam ja njegov, mi smo... Gde su pare? Ajde, objasni kako pare uzimaš. Sad ću da ti objasnim pare. Pa nemoj Ameriku, pusti Ameriku. Evo, sad ću da ti objasnim kako pare. Pa i ti da se uključiš da ti zaradiš pare. Lepo, ne, vidi. Saček, ovo za šta ti radiš za 1000 evra mesečno, ne, to su sitne pare. Ne, radim za više, ma za više, kako 1000? Pa koliko, nemaš 5000 sigurno. Koliko ti znaš? Pa znam da sigurno ne, znam koliko su lekarske plate. Pa imam ovdje više funkcije, ali ti znaš? Više, ima ne možeš ti, ne možeš zakon ti ne dozvoljati. Pa kako ti zaradiš? Evo, lepo živiš. Sad ću ti odnosi. Imaš lepo delo, lepo si sređen, frizura, krovata. Odakle kažem tebi pare, aj kako ti zaradiš? Ja ću da ti odgovorim na to pitanje. Biologije ne radiš. Čekaj, ti si pre toga postavio još neka pitanja na koje treba ti odgovorim. Sad bi ti hteo pare, a prethodna pitanja ti ne odgovorim. Ne, pare. Prvo me lova interesuje. Znam da tebe... Ja imam završenu ekonomiju, da ti kažem. Znam da tebe lova najviše interesuje, ali da ti prvo odgovorim na prethodna pitanja. Ajde, samo, ali pare, pusti. Doćeš i pare. Aj pare doći. Aj molim te pare, kako zađeš pare? Bilo je pitanje fakulteta koji sam ja završio. Na mom sajtu piše koji sam fakultet završio i koga interesuje, može lako na sajtu tog fakulteta da proveri gde sam studirao. A gde je priznat fakultet? Ponašaj se pristojno, sačekaj. Ali ne mogu, zato što me vidi, prirodna medicina ne postoji, ja sam pokušao da nađem. Ne postoji. Pa ne postoji za tebe koji si neinformisan. Pa nema. Kurs, postoji. Vidi, ne postoji zato što si neinformisan, za tebe ne postoji. MD, medical, doktor prirodne medicine, on stavio na sajtu. Pa gdje to ima? Yes, evo vidiš, on kaže... Pa to nema nigdje, pa ne mogu to, vidi, slušaj, ja te volim. On kaže da ja sam stavio na mom sajtu medical doktor. Ja to nigda nisam stavio, opet priča ili ne informiš? Šta stavio? Doktor medicine, to je na englesku. Gdje sam ja stavio doktor medicine? Na kom sajtu? A jesi rekao da si učio doktor medicine nas? Ja sam rekao da sam završio medicinu na američkom fakultetu. Zvanje koje imam... Koji smjer? Zvanje koje imam... A koji smjer? Ček! Pa reći koji smjer? Ček! Pa reći ko... Pa nek pa ne kaže, on neće da kaže. Ne, hoće da kaže u kojem je svog izvlade. Ajde nas, ajde nas troje. Ali koji? Ali kad si završio medicinu, ti si medical doktor, MD, doktor medicine. Ali koji smjer? Vidi, prijatelj. Koja specializacija? Šta završio? Da izađemo nas troje, pa ti sam da pričaš. Ne, ali moram da kažeš koji, vidim da ne dalažem. Ne daš mi da kažem. Pa reci, ajde. Čekajte, svaki doktor medicine ima specijalizaciju. Ajde, ne kaži, šta je? Peroviću, evo, ajde, reci. Ne da kažem.
Pa ne svaki izbira... doktor medicine ne ima specijalizaciju. Znate vi koliko lekara imaju u Srbiji bez specijalizacije? Ne da se progovori na viku vata, na viku i dreku vata. Ne, na englesku prič, ajde reci. Čekaj, ajde. A jeste vi videli taj sajt? Čekaj. Ma, gospođo, jesam sad od... Ma nije bio ništa vidio. Počeli ste ovo emisiju sa tim da niste vidjeli. Bio sam ja gdje treba polako, ne kaže koji je. Ajde. Ne, ako ćemo da se nadvikujemo... Ajde sad, Miroljube. Evo, ti si pričao, ja te nisam uopšte prekidao. Evo, promenio je facu, ne da što da kažem. Pa ne daš da se progovori. Sad čeka, razmišlji. Pa ne daš da se ponaša se ko komunistički komesar. Pa vidi, ja sam i dijete ulice. Kad uhvati... Nisam ja samo bio na fakultetu, vidi, sad sam ja naučio. Vidi. Pa dobra, ali koji? Ajde, reci. Vidi, ako si ti dete ulice, pa tu misliš da možeš i da pretiš. Ne. Razumeš? Nikad u životu. Nemoj da se igraš vatrom. Ne u životu, veruj. Nemoj da se igraš vatrom, da se zaletiš. Ja sam jako miroljubiv. Dobro. Najviše volim žene. Ja tako. Miran sam ti. A, ali mi reci koji smer. Ajde. Da ti kažem sam. A to što si dete ulice, to što kažeš da si dete ulice, nemoj da se zezneš, da se zaletiš na potom kada je Skenderbega. Loše ćeš da prođeš. Slušaj, sad si iz Skenderbega našao. Slušaj ovako. Da znači, možda ne piješ Skenderbega konjak. Fakultet koji sam ja završio. Koji? Da je on hteo da sazna. On je mogao da uđe na moj sajt, mogao je da uđe na sajt tog fakulteta u Americi sam ja studirao i da vidi gde je taj fakultet akreditovan. Da ga je to zanimalo. Gde? To njega nije zanimalo. Odgovori. To njega nije zanimalo. Pa gde je to? Uđi pa se informiši. Pa reci ti sad, Mi smo neinformisani. Evo, ni dvoje ne znaju. Na mom sajtu piše da sam završio International Institute of Regional Medicine u Americi. Gde? Koji grad? Na pogledaj internetu. Ali koji grad? Koji grad? U Americi. Maryland grad. Maryland. Država. Tako. Kako? Izmislio. Zatim, Marylandu, majku ti. Dalje je spomenuo. Znači, ja sam završio, ja imam zvanje Bachelor of Science in National Medicine. In Original Medicine. Znači, imam Bachelor of Science. Znači, to je isti nivo, ja ne znam da li on radi specijalizaciju. Znači, ima Bachelor of Science, ima master, ima doktor ko je malo informisan. Ali on se nije informisao i onda priča ovde, optuže, razumeš. Dalje, kaže, on kako kaže, u mom selu niko o meni lepo ne priča. Pazi kakva je to kvalifikacija. Kako sad selo ima veze s diplomom tvojom, ajde. Pa to si rekao. Sad me stvarno nerviraš, slušaj me sad, dobro. Ne da da se progovori. Hoću da odgovorim. Ne da da progovori. Alo. Ne da da progovori. Nemoj da da... Polako, sad je pretjero. Hoću da odgovorim, doktor čega. Ja sam pusti njegove priče. Namazane, doktor čega? On je rekao. Čega? Ne možete ga prisiljavati Maryland, da daje čega, izjavu. Doktor, čega? Rekao je, odgovorio je na način na koji smatra da treba. Veruj mi, imao sam mnogo prevaranta u životu. Doktor Stojanović, on je vama odgovorio. Ali, a to što nisam vi niste nije govorio ništa. Šta, počeo da mi priča o Skenderbegu, počeo da mi priča o selu. Pa selo dođe na kraj. Selo je, ja sam sve sa sela. Opština Varvarin, selo Maskare, imam tu kuću. Ajde ti reci koji fakultet. Koji je grad u Marylandu? Gdje je Maryland država? Jesi možda bio na Aljasci? Ovdje ima to fakultet. Doktore, Losos, on, Bili, Medeni, on je odgovorio. To što vi niste zadovoljni odgovorom, pa to je druga stvar. Pa zato što laže. A ja nisam ni odgovorio. Vidi, Staniću. Pa nije odgovorio, Stanović, nema odgovor. Staniću, ponašaj se kao da si normalan. Ko je u pravu? On je sa ulice. Pa mora da te... On je sa ulice. Ali u čemu vi tvrdite da ste u pravu? Pa zato što nije rekao koji fakultet, gdje pa koji grad. Rekao je, ali vi niste zadovoljni odgovorom. Vidi. Cenjena advokatica. Znači, jako vas volim, najbolje da izađem pa vi nastavite s njim. Samo zato što volite žene. Možda najbolje da ja izađem. Vidi, Maryland. Ako ja koji grad u Maryland? Ako ja ne mogu da... On ne zna ni gdje je Maryland. Ako ja ne mogu da ovdje... A ko zna gdje je Maryland? Ako čove se dere, pa nemojte, da ja izađem. Pa nemoj, ajde, vidi. Pojasnite. Ukoliko želite da pojasnite, pojasnite. Ukoliko ne želite, zadržat ćemo se na tome da li je zadovoljan odgovorom i da li to njegov problem. Ja ne mogu da progovorim jer se dere. Cijelo. Dobro. Evo vidi, šta sam obukao, evo, vidi. Vidi, jesam sad debel. Vidi. Dobro. A znači vi ste povređeni nekim vašim prethodnim kontaktom, pa bi se sad svetili. Doneš ćemo pet devojaka i mi će da kažu o meni i njemu. Ali ajde reci koji grad u Maryland. Evo, i više ajde da čutim. Evo priča, ajde, postojeno. Pa zamisli kad bi ja tebe pitao gde si ti studirao. Taj tvoj goveđi fakultet gde si studirao. Goveđi? Goveđi, to je goveđi fakultet, pa, fakultet koji, ja na kome se da regrutuju. To je goveđi. To je konjski. To je, pa dobro, znači, to je samo... Način posmatranja. Ali gledaj, ali ovo nije način... On je meni jako simpatičan, pazite. Ovo nije način komunikacije. Znate šta je njemu problem?
Ovdje ti ja dam moj diplom. Ali ostrašćeni ste, doktore Stojanoviću. Ovdje ti ja dam moj diplom. Ostrašćeni ste. Ostrašćeni ste. Ja stovno se deremo da se svađamo. Ajde, nemoj da se deremo. Ja se svađam s tobom. A pošto si sa ulice, pošto si uličar, pošto si uličar, pa pretiš, ako se zaletiš na mene, da vidiš kako ćeš da prođeš. Da smo u sudnici, probaj da se zaletiš na mene, pa da vidiš kako ćeš da prođeš. Ja se ne zalećem na to. Pa zaleće se, dereš se. Ali pošto se ponašaš nepristojno i vulgarno, neću s tobom da sedim u studiju. Pa nemoj. Sam ja ratni zločin da s tobom sedim. Pa idi. Pa ponašaš se kao uličar. Nemojte ići da nastavimo. Ponašaš se kao uličar. Sedite polako. Šta? Dozvoljavate da kažem. Ne može, jer je demonizovan i nenormalan. On ne može normalno da priča. Ja pričam 15 minuta, ja ga puštam. Ja ne mogu da progovorim 2 minuta, uskače, urla, dere se. Preti, on je sa ulice. Ajde, dokaži to što si sa ulice. Šta ti pretiš meni? Ja tebi pretio. A ti, ja sam sa ulice, ja ovom. Jesi ti popio danas neki lek? Šta si ti? Znači, popio neki lek. Ako ja mogu da progovorim ovde kad dođe mojih 2 minuta bez da ovaj urla i da se dere. Ja mogu da sedim, ako on ne može da se ponaša normalno, da napustim emisiju. Dr. Aleksandar Stojanović zalaže se za konvencionalno lečenje. Znači, možemo normalno da razgovaramo, ako ne možemo normalno da razgovaramo, neću sedim u studiju, kraj priče. Možemo, imat ćemo se nadalje, ajte, molim vas. Znači, ako nastavi da se dere, znači, kad dođe njegovo vreme, nek priča šta hoće, nek me optužuje da sam poklao, da sam izvršio genocid u Srebrenici, nema problema. Jel mogu da odgovorim? Jel mogu da odgovorim na ovo? Jel mogu? Možete, sedite. Ako nastavi da se dere i da mi uskače usta, ja idem, neću da sedim. Doktore Stojanoviću, on je odgovorio. To što vi niste zadovoljni, to je druga stvar. Nek se ponaša kao da je normalan ako može. Ako ne može, neću da sedim ovde. Nastavite, gospodine Petroviću. Da trpim teror. Znači, koga interesuje? Ima na mom sajtu gde sam studirao i da li je fakultet akreditovan. Kraj priče. Kraj priče. Kaže da se ja bavim proizvodnjom lekova. Kakih lekova se ja bavim? Ja sam objavio knjige doktora Šulca i doktora Kristofera, knjige koji se bave lekovitim biljkama, piše da svako to može da proizvodi i svako može time da se bavi. Kakve ja lekove prodajem i ljude troje. Ali vi to ne nazivate lekom, je li tako? Gledajte, postoje dodaci ishrane. U Americi se to zovu suplementi. Razumete, to nisu lekovi. Lekovi su ovo što se prodaju u apoteci. U apoteci se ne prodaju suplementi. Prodaju se šumeće tablete i tako dalje. Dalje, kaže, spomenje, pokušao sad da me kompromituje, pošto nema nijedan argument za ovo što priča, kaže, u mom selu niko o meni lepo ne priča. Pa to je kako bi ja rekao da u njegovom selu niko... To je degutantno da o tome pričam. Kaže, optužila me Biljana Jovanović. Pa što nije podila krivičnu prijavu ako sam ja nešto uradio protiv njenog brata? Ja njenog brata nisam nikad vidio. Ona je lečila svog brata, mene pitala za mišljenje, ja sam rekao šta mislim, kad je njen brat loše završio, ona je mene optužila, sam ja lečio njenog brata koga nikad nisam vidio. Optužila me je da sam ja njemu uzeo novac, da je on bio u mojoj kući. Ja tog momka nikad nisam vidio, niti sam ga primio u moju kuću. Ja sam napravio grešku što pre 3 godine nisam odmah tužio Biljanu, ali ću sada je tužim, nikad nije kasno. Znači, jedno drsko i nevaspitano ponašanje. Znači, ako sam ja nekoga ugrozio, pa što ne podnijem krivičnu prijavu? Protiv mene nije podnijeta nikakva krivična prijava. Dalje, kaže zatvorena kuća. Koja kuća je zatvorena? Moja kuća je zatvorena. Moja kuća nije zatvorena, niti je bila ikad zatvorena. Rekao da je doktor medicine, ja sam završio medicinu, imam zvanje Bachelor of Science in Original Medicine. Znači, to je prvi nivo kao diplomirani lekar. Vi kad imate, kad završite medicinski fakultet, vi dobijete zvanje doktor medicine. Iako vi niste doktor, vi imate magistar medicine, doktor medicine. Ali oni imaju zvanje, ja nisam MD, ja nisam medical doktor. Ja sam Bachelor of Science in Original Medicine. Znači, te... Kaže se originalne ili prirodne medicine, to je medicina koja se nekada, koja su se nekada ljudi bavili zasnovano na higijeni i prevenciji. I to sve piše na mom sajtu, koga interesuje to da se informiše. Uzima novac. Ja besplatno ljude savjetujem da kako, da koriguju navike, očiste organizam, dam im literaturu, izvolite, primenite ako hoćete. Ja te ljude ne viđam, besplatno. O mom trošku sam objavio knjige. I sad dolazimo na pare. Ja sam u Americi otvorio moj centar, u okviru kojeg sam otvorio moj fakultet za prirodnu medicinu. Ko hoće, u Americi, ko hoće može da studira moj fakultet za prirodnu medicinu. Koji se... Možeš, naravno. To bi bilo sjajno da se upišeš. Ajde, molim. Ugovorit će vas sigurno. Možeš. Ajde, kada se upišeš? Pa ti da si pratio moj sajt, ti bi vidio da već možeš da se upišeš. Ne, pratite, ima ga des koji te pratio, bre. Veruj mi. Pa pričaš gluposti, ti da si pratio. Moj te sin obožava. Ma, džabe, on... Veruj mi. Kaže, čovjek, fantom. Ej, slušaj ovo. Znači, ja
ima moj fakultet na kome ljudi mogu da studiraju. Moj fakultet koji registrovan u Americi. Ko hoće može da studira. Online imam studije na engleskom jeziku, na nemačkom, na slovačkom, na mađarskom, na rumunskom. Ja vodim fakultet na jezicima evropskim. Mi smo jedini fakultet koji deluje i na tlu Evrope u smislu da ljudi mogu da studiraju na evropskim jezicima. E sada, to što se ja bavim poljoprivredom, to što se ja bavim proizvodnjom poljoprivrednih proizvoda i što to prodajem, što moj krompir koji ja proizvedem košta 20 evra, ako hoćeš prijatelju da jedeš plavi krompir koji ja proizvodim, izvoli, taj krompir ti nije drogiran kao ovaj krompir što jede Stojanović ili to što on proizvodi. Ja ne jedim krompir. Pa ne jedeš ti krompir. Samo ribu. Ja samo ribu jedem. Tako, ti jedeš ribu. Ribu i vino. I slaninu. Znači, šta je poenta? I sada to što ja proizvodim beli luk, što ja proizvodim ehinaceu, najjaču biljku za imunitet, pored belog luka, to što ja proizvodim staru sortu krompira, to što ja proizvodim ren, i što proizvodim neke druge stare sorte, i koje ja prodajem kao poljoprivredni proizvod, to je nadriapotekarstvo, što ja prodajem lekovite biljke. Ali samo pošto je bilo ovde pitanje kako zarađujete, zarađujete od poljoprivrede i od svoje obrazovne ustanove. Imam poljoprivrede, a reci mi kako ide, profesori kostu? Kako? Imaš profesore tamo, pa daju. Imam, pa nisi bio na sajtu, da si bio na sajtu, mogu se da pročitaš. Ako se dovedeš u red, mogu i tebe da stavim ako budeš bio ozbiljan. Ne, ja hoću da me prijaviš. Moraš da se dovedeš u red, praviš probleme, nećeš da saslušaš svog sagovornika, urlaš, dereš se, pretiš da ćeš da biješ ovo, ono. Razumeš? Pa nemoj bre. Moraš da prođete prijemni, pa ako budete prijemni onda. Sve moguće, ja ti ne zameram, jesi mlad čovek, ti si vjerojatno i mlađi od mene. Ja sam od tebe stariji 5 godina. 5 godina, pa dobro. A izgledam kura sam mlađi od tebe 20 godina. Ponašaš se kao da si 30 godina mlađi. Ko? Pa normalno, vidi. Ponašaš se, pa nije to normalno, to je nenormalno. Znači, sve ovo što je ovo rečeno, ima jedna stvar s kojom se slažem, meni nemojte da verujete. Informišite se, ljudi. Preuzmite odgovornost za svoj život. A ne sutra krivi mi je doktor, kriva mi je žena, kriva mi je vlast, krivi mi je komšija, stalno je neko kriv. Preuzmi odgovornost za svoj život. Narušio si svoje zdravlje. Informiši se, koriguj navike, uradi nešto. A ne odeš kod lekara, on ti nešto prepiše, bude ti loše, lekar ti ne valja. Pa čekaj, ti si išao kod njega, nije te on na silu ti... Ima jedan sajt, gdje su ljudi išli tamo, pa kaže, na početku morao sam, čovjeka ne znam. Ja stvarno ne pratim te kanale što on tamo radi na te sajtove. On ima 100 sajtova. Imate njegov izjava 1 000 000, ja nemam nigdje. Ja, kad bi to stavio, ja bi imao problem zato što me žene okupirale. I zato to nemam. Žene bi ga okupirale? Jeste. I neću Sarmanta, se bavim tim, jer bi onda morao da budem sa mnogo žena. Ovako mi je dovoljno koliko imam. I kad sam to pogledao, tamo izađe njegovo selo, kuća, snijeg, pao, neki automobili staji, došli tamo ljudi, novinari, pošto je interesantno, on je za novine veoma interesantan. Ja moram da kažem, pred sve ove diskusije, on je veoma interesantan sagovornik i njega televizije stvarno zovu, ili je dobra sagovornik. On, tamo su došli ljudi, pitali gdje živi Miroljub Petrović, gdje je kuća, ja poštujem, to je kuća njegovih roditelja, babe i dede, to je ono što treba svako da ima u životu i da čuva. Jer to je tekovina, ona koja se ne zaboravlja, se prvo se kola na koleno. Jer selo se ne smije zaboraviti. Oni su tamo došli, odvali ljudi, novinari, nema nikoga, zatvoreno. Slika postoji, ja sam to vidio, rekao sam, kad su novinari pitali šta mislite o Miroljubu, niko ništa neće da kaže, Miroljub neće da se zamjeraju Miroljubu, niko ništa nije rekao. Izvukli zaključak da misle loše. Pa i o meni možda da pitate. Ne, ja ne mislim loše, samo jednostavno, Ta njegova kuća gdje je on radio te eksperimente na ljudima, ne eksperimente, nego im je davao lažnu nadu, on nije pravio lek, on je pravio šećer u vodicu. On sve rupe u zakonu zna, sve. Sve zna, vidite, uzima novac, ali na svoj način. Kako kaže, samo da kaže. Moje pitanje, samo čas, doktore. Ja vidim, ja sam... Doktore, izvolite mi, doktore, samo čas. Moje jedno pitanje je sledeće. Da li je diploma iz Sjedinjenih država priznata od strane ministarstva našega? Da li ste priznali za nostrifikaciju diplome? Mislim, diploma fakulteta koju sam ja završio ili diploma koju ja izdajem? Ne, ne, koju ste vi stekli to zvanje... Na engleskom, ja ne znam da ga ponovim. Da li je ona nostrifikovana i priznata od strane Republike Srbije? Ja ću vam da odgovorim pitanje kao pravniku. Ne, da ili ne? Da li treba da bude nostrifikovana? Da. Ne.
Kada se vi bavite savjetovanjem ljudi da zdravo žive... Samo čas. Gospodine, samo da vam kažem. Gospodine Petrović. Iz aspekta prava. Gospodine Petrović. Vi ste završili pravni fakultet, da vam ja malo objasnim pravo. Nemojte vi meni da objasnim pravo. Ja objasnim pravo, pošto niste informisani. Ja vama sledeću stvar da kažem. Pošto ovaj nije informisan o medicini. Vi, i o meni. Vi tu diplomu sa fakulteta u Marylandu. Dobro. Ta diploma vama nije priznata i prihvaćena od strane Republike Srbije. To je pod brojem 1. Pod brojem 2. Vi niste zaposleni u apsolutno u nekoj zdravstvenoj stanici na području Republike Srbije da vam je priznato to vaše stečeno obrazovanje. Fakultet podrazumeva na srpskom, to se nekad zvala velika škola, vremenom kako ubacujemo tuđice u našem jeziku, došli smo do toga da je fakultet i sve može da se naziva fakultetom i mi smo sad došli, vi zagovarate zdrav život, a sa druge strane nudite učenje putem računara, bez prakse, bez ičega, znači sve da može da bude u tom zamišljenom svetu. Znači, to mi je malo kontradiktorno, ali... Sad ću vam objasniti ako vas interesuje. E sad ovako, da li vi znate, ne samo spravljanje određenih lekova ili, uslovno rečeno, tinktura ili ta, nego pružanje bilo kakvih saveta u okviru medicine, ako je bez odgovarajuće stručne spreme, da to isto predstavlja krivično delo nadri lekarstva? Mogu da vam odgovorim na pitanje? Da, da. U pravnom sistemu i Amerike, i Srbije, i svih zemalja sveta... Priznato je. Samo sačekajte da vam kažem. Pustite to priznato. U pravnom sistemu Amerike, Srbije i svih zemalja na svetu postoji pravna opcija da vi registrujete udruženje građana koje se bavi promocijom zdravlja. Kao što neko drži instrukcije iz matematike, iz fizike, iz engleskog jezika, nije završio nikakvu školu, i ne treba mu nikakav sertifikat da bi on držao instrukcije iz matematike, engleskog ili fizike. Tako postoje ljudi koji drže edukaciju o zdravom životu, o higijeni, o pripremanju zdrave hrane. To se kod nas zove seoski turizam ili zdravstveni turizam. Zovite ga kako hoćete. I u Srbiji, u Americi se to registruje kao neprofitna organizacija koja se bavi promocijom zdravlja ovoga onoga. U Srbiji postoji udruženje građana koje se bavi promocijom zdravlja. Da biste vi registrovali udruženje građana koje se bavi promocijom zdravlja, znači nigde se ne spominje lečenje. Znači ja se ne bavim lečenjem, to ponavljam milijardu puta. Ja se bavim savjetovanjem ljudi da zdravo žive. Registrujem udruženje građana koje se bavi time kao što imam registrovan u Srbiji. I ja se bavim savjetovanjem ljudi da zdravo žive. Ja nikoga ne lečim. Ako me neko pita zato kako da skine kilograme, ja kažem dođi u Baštu pa radi. Da li sam ja time prekršio neki pravni okvir i zakon u državi Srbije? Ne. Da li meni treba? Znate šta je meni diploma koju imam iz Amerike? To mi je viši oblik vizit karte, da ljudi vide da sam ja edukovan u tom oblasti. Priznanje diplome i nostrifikacija i akreditacija, znate za šta treba? Ako hoćete da radite u sistemu. Ja ljude učim da ne rade u sistemu, nego da pokrenu privatan biznis. Imaš ti vizit kartu ovako? Imam, ali nemam tu Mickey Mouse ko što ti imaš. Ne, vidi, ovde piše slučajno, vidi, ali imaš ti vizit kartu? A čekaj da završi. Pa daj, evo, da ti ja daj. Da ću ti vizit kartu. Kolega, dodajte mi da vidim. A šta će mi tvoja vizit karta? Jel to vaša vizit karta? Mogu da je koristim. Kolega, dodajte mi da vidim, jel to vaša vizit karta? Ne vidim. Znaš kako, ima ono čega se pametan stidi, ima ono čega se pametan stidi. Evo, ja moram da, izvinjam, ja moram da nađem zamerku ovde, doktore, vama. Zašto je ova vaša podsjetnica štampana latiničkim pismom? Prvo, pod brojem 1. Ako podržavate vladu Republike Srbije, znate da je skoro usvojen zakon o zaštiti i upotrebi. Da li vi znate da se vi predstavljate ovde kao neko ko je ispred narodne, odnosno državne ustanove, kao što je lečenje zdravlja? I vi ovu podsjetnicu morate da promenite. Nema, čekaj, to niste u pravu. Kad razgovara sa Amerikancima, pošto on dosta leči Amerikanci i ove strance, mora da bude na latinici. Jer on je svetski poznat i onda mu i ne može da ćirilici, ali ne znaju ćirilicu. Tako da, za to nemojte da ga prozivate, to nije u redu. Ne, nego sam u pravu, a za Amerikance može na poleđini na engleskom. Daj mi tvoj vizit kartu, molim. Sve su mi pokus, sad ću da vidim. Kako sad nema vizit kartu? A podelio sam, ti imaš vizit kartu jer ti niko ne traži. Ljudi ga vole, ljudi ga vole. A vidiš, pre 4 godine si štampo, nikome nisi podelio, niko ti ne traži. Samo da vidim da li imam ovde neku pa ću ti dati. Nego ja sam sve podelio. Nemaš ti vizit kartu. Činjenica je da je Miroljub Petrović prihvaćen od strane naroda. Ajde tako da kažem. Da je praćen... Samo sekund, ne pričam ja o udruženju. Pleme kući. Pleme kući. Udruženje građana za promociju... Sad mi je jasno što te dati, hoću učlanju s SPS. Šta? Sad mi je jasno što te dati, hoću učlanju s SPS. Učlanju s SPS. Jel te uključio?
Nije me učlanio. Kako daći SPS, kako nije? Nije me učlanio. Nema, ja sam podelio sve vizit kartu. Nemaš ti vizit kartu. Gospodine Petrović, ja imam jedno pitanje. Izvoli. Za ovo sve što ste rekli, čime se vi u stvari bavite. Da li je za to uopšte potrebno da imate diplomu Fakulteta medicinskih nauka? Ne treba. Naravno da ne treba. Zakon o zdravstvenoj zaštiti, sistem zdravstvene zaštite, član 6. Sistem zdravstvene zaštite u Republici Srbiji čine zdravstvene ustanove, visokoškolske ustanove, koje izvode akreditovane studijske programe za sticanje odgovarajućih znanja i veština za obavljanje poslova u oblasti zdravstvene zaštite, u daljem tekstu visokoškolske ustanove zdravstvene struke, i druga pravna lica za koja je posebnim zakonom predviđeno da obavljaju i poslove zdravstvene delatnosti, privatna praksa, zdravstveni radnici i zdravstveni saradnici, kao i organizacija i finansiranje zdravstvene zaštite. Nebojša Perović, advokat. To je sve ona ideja koja je započela sa ceđenjem prirodnih sokova i da će prirodni sok, možda 60. kad je bilo. I to je nastavek, tako, i to je nastavek. Ja moram, znate o čemu se radi? Radi se o tome da vi kad tako pričate, vi morate da shvatite da narod vas ne razume na način na koji vi to predstavljate, već na jedan drugačiji način. Na koji? Na način vi kažete, ja sam završio medicinu. Tako je. I ja. Hoćete samo vi da pričate ili po nešto? Ne, mogu li ja po nešto? Ne možeš Peroviću da pričaš, ne može. Doktore, mogu ja nešto? Ne može Peroviću, ne može. Ne može Peroviću da pričaš. Znači, ja se kolegi ne bi suprotstavljala kad krene i odluči nešto da kaže. Izvinjavam se, kolega Peroviću. Hvala, kolegice. I vi onda kažete, vi ako ste bolesti, morate da se lečite tako. Što ćete? Da slušate gusle, da jašete konja. Inače, da vam kažem, ja lično imam dva konja. I da kopate baštu i tako dalje. Ja sam mogu da vam kažem, evo ja imam kuću na selu, živim u gradu. Da na selu je prošle nedelje umro dečko, mlad, moždani udar ima. Da je u susjednom selu umro isto mlad dečko od moždanog udara. I da je u gradu, da ne promenjam koji grad, koji je obližnji, da je umro dečko od moždanog udara. Znači u jednom danu su bile tri sahrane gde su mladi ljudi, znači... Tri decenije života punih nisu imali i preminuli od moždanog udara. Ja moram ovo da vam kažem, ja kao neznalica u medicini, da stvarno neće ljudima da bude sprečena ili pružena pomoć ako neko doživi moždani udar pa preživi tako što će da sluša gusle, jaše konja, kopa krompir i ostale stvari. Nego da ova medicina koja postoji je značajno od pomoći čoveku. Znači, vi vid nećete da vratite na način što ćete da berete šljive. Niti ćete da je vratite tako što ćete da pijete rastavić, jedete maslačak, jedete koprivu, jedete džanariku i tako dalje. Nego ova medicina što postoji je značajna za čoveka i raznim bolestima je stala na put i ljudima koji su oboleli od raznih bolesti bilo od pomoći da dođe do zalečenja. Ja mogu da vam kažem, meni lično je puklo slepo crevo, 6 dana mi je bilo puklo slepo crevo, doktori su operisali, isto su imali pogrešne dijagnoze, pa su rekli leukemija, pa su rekli šećerna bolest i 6. dan i operao se ome pokojni doktor Sava Perović, to je bilo još 79. godine. E, pazite, da njih nije bilo, ne bi me, mislim, prvo, Gospod Bog me spasio, ali da nije bilo te medicine, Gospod Bog me ne bi imao spasiti osim kroz lekara. Znači, nije mogao da me spasi ni voćka, ni kruška, ni gusla, ni selo, ni tako dalje. Dalje, još nešto da vam kažem. Na selu su ranije bili izuzetno teški uslovi života. I ljudi su prešli da žive u grad zato što je na selu bilo teško da se živi. Sada su donekle poboljšani uslovi. A da bi narod prešao da živi na selu, narod onda mora da se olakšaju i omoguće uslovi života koji će biti daleko bolji i daleko lakši. Znate? I nije baš, i kad vi šaljete poruku da vi kao doktor medicine kažete da je to goveđi fakultet, da je u Americi, pazite što vi kažete. Znači, kažete jednu takvu površnost. Šta? U Americi, prema statistici, lekari su ubili na 3. mesto najviše ljudi. Koja statistika? Iz koje godine? Ko je objavio? Ko je to uradio?
koje je sakupio u zemlji od 300 miliona stanovnika takav podatak. Gde, znate šta ste vi sad optužili? Vi ste optužili najbolju medicinu sveta. Sjedinjene Države. Najbolja medicina sveta, najsavršenije što imaju. Vi ste njih optužili da oni godišnje ubijaju najviše ljudi pored, šta ste rekli, cigareta, alkohola i tako dalje. A pritom ste u toj zemlji završili medicinu. I sada kada tako olako dajete neke ocene ili tako nešto, onda negde počinje da vam se ne veruje. Sad ću da vam kažem, znate šta ja pijem trenutno? Ja pijem tinkturu jednu, koju u sebi sadrži 18 minerala. I kupio sam je od doktora medicine, koji živi u jednom gradu u Srbiji, koji je inače hirurg po obrazovanju i zanimanju. I pijem 3 bočice pre jela 30 kapi i 30 kapi posle jela. I nema prirodnog leka koje ne znam, čajeva ću da vam nabrojim, od matrišnjaka, plućnjaka, rastavića, pa nadalje šta sve pijem. Prošle godine, kad je bilo ono zatvaranje za vreme korone, 2 meseca smo svaki dan jeli čorbu od koprive i bili smo na selu. Ali ne može, ja ne mogu da dozvolim da vi poništavate medicinu koja vraća vid, koja spašava živote, koja leči srce, koja daje bajpas, koja preskače bajpas. Znači, vi možete da kažete samo da je to jedan dodatak. I ne mogu da vam dozvolim da opet jednog doktora medicine omalovažavate i način da kažete ne, ovako, čistite vi telo i preživećete. A onda, kako ću vid? Tako što ću da jedem šargarepu svaki dan. Imam predlog. Ti me donesiš diplomu, ja ti je nostrifikujem, ko sam ja inače dobar sa Lončarom, radimo se na grupi. To je kompromitacija. To je kompromitacija za mene. Dobar sam. Ali ovo sada, pa ko Lončar ne nostrifikuje diplome. Kako može ministar da prizna diplome? Ministarstvo zdravlja. Vidi, za mene je kompromitacija da mi ti priznaš diplomu. To je za mene kompromitacija. Ne, nisi mi razumeo, da završim. Da predaš diplomu ministarstvu zdravlja. I ministar sa tim nema nikakve veze. Ja a vi ste sad pričali o krivičnom delu trgovine uticaja, ne, šta? Ne, samo polako. Da, drugačije stanovića. Znaš kako može? Sačka. Ministar zdravlja je Lončar, da završi, nisam završio. Predaš Ministarstvu zdravlja Republike Srbije na pisarnici svoju zahtev. Mi ostavimo komisiju. Komisija se pojavi, ti položiš nostrifikaciju, mi ti odobrimo. Ako je ti imaš diplomu, kad to završiš, nostrifikaciju da bude priznata u Republici Srbiji, od Vlade Republike Srbije, od Ministarstva zdravlja Republike Srbije, ja te zaposlim kod doktora. Ja ću tebi da dam drugi predlog. Ne, ja te zaposlim kod doktora. To je tvoj predlog, to je tvoj predlog. Hvala ti Stojanoviću na srdačnom predlogu. A ja tebi predlažem sledeće. Da ti i Danica Grujičić i Predrag Kon i Tijodorović dođete kod mene da ja nostrifikujem vaše diplome. Može. I da, ja ću da razmislim, ali teško da ćete da budete nostrifikovani, jer morat ćete da polažete ispite kod mene, da naučite higijenu i prevenciju. Tako da, to je moj predlog. A sada da odgovorim za ovo što je rekao Perović, ako može, Stojanović, ako ti dozvoljaš, pošto ti vlasnik televizije. Ne, nisam ja vlasnik. Ti si gazdo. Evo, ja sam ti dao lep predlog. Hvala ti. I ja te zaposlim. Hvala ti. Plata ti je 120.000 kod doktora. Hvala. I uživaš. Čak te možda metim za savjetnika, ako je diploma valid. Hvala ti, Stojanović. Jel možete i doktori sa 120.000 mesečno? Da mi daš 1.200.000, ja ne bi radio u Domu zdravlja Palilula. Da mi daš 1.200.000. Pa ja imam... Jel ja u Domu zdravlja Palilula imam vezane ruke? Ne. Ja imam predlog drugi. Da te zaposlim na konkurs Dom zdravlja Surdulica. Tamo je zdrava sredina. Tamo je super. Imaš gore jezero, imaš čistu sredinu. I sve je to korupcija što vi nudite. Ne, korupcija nije konkurs. Mogu ja tebe da zaposlim ako se dovedeš u red. Hoću. Ali sad ne mogu da te zaposlim. A šta znači ako se dovede u red? Šta to konkretno kod njega znači? Mora da nauči osnove higijene i prevencije. Mora da prestane da se druži sa nemoralnim ženama. On se hvali ovde kako ima više žena. Nemoralnim ženama? On izmišlja. Pa si rekao da imaš više žena. Pa kak je to veze sa slobodom? Ja sam slobodan. Znači, možda menja žena. Što mogu to? Znači, to je po medicini dobro. Stojanoviću, crni Stojanoviću. Šta si pio? Šta si danas pio od lekova? Mogu sad da odgovorim Perviću tebi? Šta si danas pio od lekova? Mogu da... Pa žene... Ali niste odgovorili meni. Zašto? Šta su konkretno zamerke za njega? Pera, znači, prvo, ne poštuje zakone zdravlja. Dobro. Drugo, sad je obukao košulju, 17 XL, da se ne vidi čkembe. Dobro. Razumeš? Mora da radi vežbe za oči, da skine naočare. Naočari su samo štaka koja ti pomaže da bolje vidiš. Ne mogu naočari da ti poboljšaju vid.
I tebi će stalno dioptrija da skače, ako ne koriguješ navike, ako ne radiš vežbe, ako ne radiš dlanovanje, koristiš jednu tinkturu koja su kapu oka, jednostavno na bazi ljute paprike i vidica, to je stara formula koju su naše babe koristile. On ima druge zdravstvene probleme. Okay. On mora da ode kod doktora Peranovića prvo na lečenje, pa kad završi kod Peranovića... A to je lopata, je? Ne, lopata, zdrav lopata. Život i ovo ono. Peranović je lopata. Onda da dođe kod mene, kad se prvo dovede malo da ne bude ovako agresivan i ovo ono. Sve ti mogu da oprostim, red... ali žene da ti oprostim ne mogu. Tako pa to je Božje delo, bisa žena, baš oveć. Evo ako ovo gleda Srpsko lekarsko društvo, ja bih vas molio da intervenišete i da proverite njegovu licencu. Ne, on vam je brojnost zamerio. Ja nemam ništa protiv da on ima ženu, suprugu, ali on ovde promoviše, on promoviše ovde vanbračne odnose i promoviše menjanje partnera, što je širenje zaraznih bolesti. Da sad ne ulazim u tu priču, ali on to nije učio, pa ne znam. Ali evo da odgovorim Peroviću ako može. Peroviću, rekao si umrlo nekoliko dece od moždanog udara. Da su ta deca poštovala zakone zdravlja, o kojima ja pričam. Samo čas. Evo sad, da završim. Ja dalje, ali neću da slušam. Nećeš da slušaš, ja sam tebe slušao, ti mene nećeš. Neću iz kog... Sina, da zovem, molim. Evo iz kog razloga. Šta iz kog razloga? Zato što se kaže, odmah se zna kako su ta deca živela. Zna se. Zna se šta je uzrok moždanog udara, Peroviću. Ma neću da razgovaram. A nećeš da razgovaraš, jer nećeš da saslušaš. Nećemo da diramo. Zato ćeš da budeš neinformisan. To je vidovnjaštvo. To je vidovnjaštvo. Zato si imao problem. To više nije narodno lekarstvo, nego vidovnjaštvo. Peroviću. Znači, unapred se samo na osnovu jedne rečenice izvodi zaključak kako je neko živeo, od čega je umro i tako dalje. Tako je, Peroviću. Pretpostavka. Ti da malo znaš o medicini, o higijeni. Ja ne znam ništa o medicini. Pa ne znam, pa to je tvoj problem. Zato si imao higijena. Ma nije mi problem. Zato si imao problem sa debelim, sa slepim crevom. Ja i tri godine imao. Samo ti kažem. Tri godine imao. Nemoj, doco. Tri godine. Tri godine. Doco, nemoj. Kolega, ajde mi pristojno. Padaš. Mogu ti kažem, preteruješ. Daj da čujemo teoriju, molim. Tri godine imao kupo mi slepo crevo. Gospodine, daj da čujemo Ani da govorim. Ekstremno bitno da Stojanović nešto nauči. Da, možda će nauči, možda će posle upiše kome na fakultet, a možda će i Perović, A Peroviću ne dam. Vidi Perović dovoljno zna, sve znaš. Hajde, sve što treba da znaš. I Stojanović nešto. Ti znaš šta je slepo trebao. Vidi ovako Stojanović. Šta je slepo trebao? Sačekaj da odgovori. Saćeš da čuješ Perović, Stojanović to što nisi učio na medicinskom fakultetu. Dobro, ajde. Znači hrana koju jedeš. Proces varenja počinje ustima. Tu se luči jedan enzim ptijalin, polozi u želodac, pa se tu nastaje proces varenja. Polozi u tanko crevo gde se završava proces varenja. Iz tankog creva ulaze hranjivi sastojci u krvotok po celom telu. Ono što nije svareno, ulazi u debelo crevo. Međutim, na prelasku iz tankog creva u debelo crevo, postoji slepo crevo, koje je vrlo bitan organ imunog sistema. I sada, ako si ti jeo nešto jako nezdravo, kao što jedu današnja deca, kašice iz apoteke i ostalo smeće... Je to 79. godina. Kak je to veze, da li je 79. ili 59. Pa nije se jelo to. Kako, nisu bile čokolade i džubre i rafinski proizvod. A čekaj, pa je li kašica, je li čokolada, šta je u pitanju? Vidi, ti kad bi znao šta je... Znači, kada se krene sa jednom pričom i iznose se određene činjenice, ako se u toku priče menjaju činjenice, onda priča postaje labava. Labava, labava, labava. Tanji se i profesor, doktor... Nisi mi dao da završim. Moramo da vidimo ko je u pravu. Znači, kada hrana, kada čovjek jede nešto što je nezdravo, i kada to prođe kroz ceo sistem, prođe tanko crevo i uđe u debelo crevo. Dobro. I onda kad debelo crevo počne da se zapušava, to se zove zatvor. Znači, obstipacija. Obstipacija medicinska. Može i zatvor i obstipacija. Ja pričam da me široke populacija, ti priča latinski. Šta bude sa slepim crevom? I šta? Kad se debelo crevo ne prazi redovno, zato što je zapušeno, dobro. Onda dođe do inficiranja slepog creva. Dobro. Znači, zašto? I kada dođe do infekcije slepog creva, dobro. Onda nastaju problemi koje si ti imao. A šta je loše što me medicina spasila i operisala? Nije mi ja ništa problem, pa ja sam o tome... Pa kakve veze ima opisivanje slepog creva sa ovom medicinom? Čekaj, Peroviću. Ja kažem sledeću stvar. Čekaj, Peroviću. Ne možemo da poništavamo medicinu. Ma ne poništavam ja taj aspekt hirurgiju i traumatologiju. Kako pa
kažeš godeći fakultet da čovjek završio. Čekaj. Znači, kako ima veze traumatologija? Kako nema traumatologija, frka, bolest, umire, a na traumatologiju ide da ga operišu. Još jedna rečenica završi. Ne daš mi da završi. Da te pitan samo ovo. Znači, da si se ti Peroviću zdravo hranio, da nisi imao zatvor, ti nikada ne bi imao upalu slepog creva. Da pitam nešto. Samo sekundu. Pitaj. Da, na koje ćemo mjesto da budemo na svjetskom prvenstvu u fudbalu? Na prvo? Kako ti to pitanje? Pa kakvi su to odgovori ako je Miroljub Petrović toliko vidovit? Vidovit? Da. To se zove predviđanje u nauci, prijatelji. Samo čas. Kad ti vidiš da ljudi... Zato što vi znate šta sam ja jeo 79. Zato vas čim ja... Čim si imao upalu slepog treba, pa ja znam šta si jeo. Pa ja vas sam pitam, koje ćemo mesto na svetskom prvenstvu. Pa kakve to veze ima s time? Pa ajde, zato što to, to paranormalne moći koji prepisuje... To se zove... Vi dajete dijagnozu. To se zove predviđanje. U televizijskoj emisiji dijagnozu dajete. Dajem dijagnozu. To se zove predviđanje u nauci. Ipak, ajde kažemo doktore Miroljube ili gospodine Petroviću, ipak treba verovati konvencionalnoj medicini, što ste sami rekli, treba za neke sebi. Vrste... Dobro, prvo verovati sebi, onda konvencionalnoj medicini, za, pogotovo i sami ste priznali, za neke vrste bolesti, za teže oboljenje, za operacije i sve, ali ovaj, alternativa, ako se svede na čajeve... Nema alternativa, postoji higijena i prevencija, to se danas zove prirodna medicina. Jer konvencionalna medicina se time jako bavi. Doktor Emil Solaković, jedan od najpoznatijih lekara u regionu, je rekao da na medicinskom fakultetu se o higijeni i prevenciji ne uči ništa. Dobro, očigledno i evidentno je da nam je higijena i preventiva katastrofa. Treba. Ali ne na uštrb konvencionalne medicine. Smatram da bez bolnica, lekara, medicinskih sestara, ljudima ne bi mogla da bude pružena lekarska pomoć, da ne bi moglo da dođe do zaštite zdravlja i do otklanjanja velikog broja bolesti. Sa druge strane, smatram da postoji i način na kojim se može prirodno lečiti čovek, ali ne isključivo time, nego kada uporedo se i zvanična medicina uključi u lečenje određene bolesti. Prirodno lečenje je nešto kada je čovjek zdrav i kad pokušava da održi to zdravlje ili da otkloni da ne dođe do oboljenja. Imamo primjer one žene koja je obolela od raka i koja je 6 mjeseci jela isključivo kukuruz i broju i drugo ništa nije koristila, nego samo to. I na kraju se žena izlečila, ali to su izuzeci. Ono što jeste i što je danas, da u našem krivičnom zakonodavstvu postoje radnje koje su kažnjive, ne legalizovane, nego kažnjive, nedozvoljene, i zašto se izriče kazna zatvora ili eventualno novčana kazna, a to je ako neko bez odgovarajuće stručne spreme se bavi lečenjem ili pružanjem drugih medicinskih usluga, ili ako se spravi određene lekove i tome slično. Krivični zakonik. Nadrilekarstvo i nadriapotekarstvo. Član 254. Stav 1. Ko se bez odgovarajuće stručne spreme bavi lečenjem ili pružanjem drugih medicinskih usluga, kaznit će se novčanom kaznom ili zatvorom do 3 godine. Stav 2. Kaznom iz stava 1 ovog člana kaznit će se i ko se bez odgovarajuće stručne spreme bavi spravljanjem ili izdavanjem lekova.